kad si ustala jutro? Kako ću izgledati danas za vašu emisiju i šta će da obuče? A da li možda nekad postoji neki dan da se ne pogledaš u gledalo? Ne, apsolutno ne postoji. Čim ustanem, ja ulazim u kupatilo da se sređujem, umivam, perem zube i naravno ogledam se. A šta je treba onako najznačajnije da posjeduš recimo u svom ormaru? Pa definitivno su to Birkin torbe. Koja je najskuplja stvar koju imaš? Birkin torbe. Pa ne bih sad nabrojala, imam kroko Birkin torbe, tako da ovaj, sve znate koliko to košta, ne bih pričala ciframa, da. A najjeftinija, pa imam i jeftine stvari, zaista, imam i stvari koje koštaju 1000-2000 dinara, nije mi problem na to nosim kad mi se nešto sviđa. Da li se sjećaš kad si posljednji put bila na pijaci? Na pijaci? Pa bila sam možda pre mjesec dana. I kako su ljudi reagovali kada su te sreli? Fantastično, svi me prepoznaju, i žele da mi poklone voće, povrće i sve to ono. Išla sam da kupim cveće i voće sa svojom ćerkom, pošto ona inače obožava da ide na pijacu. I da ide u kupovinu u šoping, ona uzme svoju korpu i ona bira što ona voli. I svi nas prepoznaju i ljudi su onako želi da mi poklone voće, cveće. Ja, meni je stvarno bilo žao, zato što ne želim da štetim nikome i ja sam naravno se to uredno platila. A da li si se nekada vozila gradskim prevozom? Jesam ranije, par puta, da. Davno je to bilo, kad sam bila klinka sa drugaricama, ono, uđemo u gradski prevoz i vozimo se i smijemo se kao blesare. A da li bi se možda nekad opet vozila, da odradimo recimo neki prilog, recimo, Pa ne znam, možda da, a ne znam koliko je to sad bezbedno, s obzirom da, ne znam, zašto da ne, možda da. Evo stiže nam polako, došlo je jesen, stiže zima, da li možda praviš zimnicu? Zimnicu? Da. Pa ne pravim, nemam ja vremena za to baš, ali imam domaćice, kuvarice koje to spremaju za mene. Dakle, ne kuvaš? Ne, nema vremena za to. Naravno, kad imam vremena, spremim nedeljni ručak za svoje ukućene, za bliske prijatelje, ali nema vremena da kuvam svakog dana, naravno, ali umam da skuvam sve. Neostvarena želja? Neostvarena želja je da dobijem Gremija, da nastupam na Super Bowlu i naravno da imam svetske hitove, to je nešto na čemu radim trenutno. A ko je za tebe najveća naša domaća zvezda? Naša najveća domaća zvezda je Jelena Karleuša. A svetska? A svetska? Hollywoodsko, pa ima ih puno. Ne znam, J.Lo, Cardi B, Megan Thee Stallion, mnogo, sve zavisi sad iz kog segmenta. Ne mogu sada. A koga je tvoj telefon uvek nedostupan? Nedostupan. Pa ne, u suštini moj broj znaju svi ljudi koji me vole, ne dajem broj nekom ako ne želim, tako da ja se uvek javim. Ljubazna sam jako. Najznačajnija osoba u životu? Najznačajnija moje dete i moj suprug, naravno, su mi najbitniji. Koji je svoj životni moto za sam kraj? I moji roditelji su mi naravno bitni, to ne smo da preskočim. Moj životni moto je do or die, uradi ili umri.